Menja, obično su mediji uvek pri kraju, pa i ovde u ovoj seriji pitanja, ja sam dodao i kulturu, mediji i kultura ovde u Pirotu. Pa, evo, prvo da kažem o kulturi. Meni se sviđa što postoji to kulturno leto, taj rad sa decom, što radi sportski centar. I to ću uvek da pozdravim i drago mi je što je tako, pa što se medija tiče, pa svuda je mrak, pa i ovde kod nas. Hvala Nešo tebi što postojiš i što mnoge stvari možemo da čujemo. Ja godinama znam ovde da je samo televizija Pirot, ali ona ipak služi ovim vlastodržcima, je li tako? Možda nisam u pravu. Što se tiče Pi kanala, isto vrlo često sam gostovala i kod njih, ali smatram da je to nedovoljno za jedan grad. I da ljudi koji žele to da rade, kao što evo ti radiš, ne želim ja tebe nešto da hvalim, nego hoću samo meni da to kažem, više nije potrebno. Da, nego samo hoću da kažem da si čovek, zahvaljujući tebi, mnoge stvari čujem. Ja kad želim da saznam šta se događa u Pirotu, pa ja samo potražim. Portal. Tačno. Posle mandata poslaničkog, Minja, koje će se oblasti posebno, da tako kažem, okrenuti? Ja te želim još neki mandat, ali šta posle? Pa dobro, ja kad sam, se vratiš iz Beograda. Ja sam žena u godinama i ovo što sam sad bila sa, u ovom mandatu i ne znam šta će dalje da bude. Mislim, što se politike tiče, ja na jedan način volim. Ja sam to želela ono u startu da kažem. Još 80. godine, kad sam radila ovde u lovačkom udruženju, ja sam završila tu političku školu od godinu dana. Kad sam bila član Saveza komunista. Svi smo bili. Svi smo bili. Po naredbi. Svi smo bili po naredbi. Onda se nekako drugačije živelo. Sve to bilo drugačije. Ja sam sa oduševljenjem odlazila godinu dana u tu političku školu i mnogi opštinari koji danas vidim, bili su moji školski drugovi u to vreme. Sad se to promenilo. Sve se promenilo. Tad sam čak morala da završim tu školu zbog posla koji sam radila. A onda sam shvatila da je politika sve. Svakodnevno, u svakodnevnom životu je politika prisutna. Ako sam te razumeo, otići se i dalje, bez obzira da li imaš mandat ili ne, baviti politikom, ti imaš svoj pravac politički i naravno ova kombinacija, ovaj privatan život u Temskoj. Jedno i drugo. Tačno, jedno i drugo, onako kako sam živjela, o sve mene nije promenilo, ja sam ostala ta koja jesam i sve dok mogu, ja uvek tako kažem, dok me noge nose, ja ću nešto korisno da uradim, ne za sebe, nego za zajednicu. I na kraju, sad se priča baš ovih dana o izborima. Koje izbori, kada izbori, kako izbori? Pa to možemo samo na televiziji da slušamo. Inače, što se opozicije tiče, pa šta kaže, opozicionari traže izbore. I meni, eto i to mi se ne sviđa kad vladajuća stranka kaže da jedna opoziciona stranka nema svoj program. Oni nemaju program, traže izbore. Mislim, to nije tačno i nije u redu, jer sve ovo vreme koje sam provela sa tim ljudima, pa ne postoji ni udruženje građana da svoj plan i program nema. Znači, svi oni imaju svoje programe, međutim, to niko ne želi da čuje. Ispada da je opozicija ta koja nema prava da bilo šta kaže, da bilo šta traži ili da nešto dobije. Da samo jedan čovek sve u svojim rukama drži i tako se ponaša. Kad izbori? I to se ne zna. Da, tako ja volim da gledam dnevnik, slušam šta kaže naš predsednik. Danas kaže jedno, sutra kaže drugo, ali eto, verovatno doći će i taj dan kada ćemo da čujemo
kad su raspisani i kad ćemo da ih imamo. Minja, hvala ti lepo, želim ti dobro zdravlje, želim ti uspešan rad i borbu kao poslanica za svoj kraj. Hoćemo se, Bože zdravlje, ponovo vidjeti. Hvala lepo. Hvala, Neša, i tebi.